Srećan rad, majstore. Hvala, lepo. Kako ide posao? Dobro. Ha? Ajde, radi, radi. Radi, ne moja se stidiš. Muka da se otkopa, sad muka se zakopa. A da se zatrpa, lepo je. Da, da, lakše ide. A za kopanje nije baš nešto malo bilo sve. O, čuo sam. Ubitačno je.